Kardi, eksplozijan, uuu. Opa, da, zaplesao je. Uuu, sada Ljepiće. Uuu, kakav kroše. I prekida. E, upravo, evo ga, skivažu. I pogodio kroše. Rano se još prekinuo, ali... Nije. Evo. Evo ga, ide, šuj. Na oktogonu, na oduševljenje publike. Da. Unutra. Malo su mu stavili. Znači evo, svakom. Evo, ide dalje. Ko ponudi, on pije. Jako. Legenda. Ja